Nekoliko praktičnih pitanja. Ja sam bio u domaćinstvu gospodina koji, gde su svinje zaražene. Pa prvo pitam, dakle, kako je moglo da se zaraze? On je pomenuo gore to brdo, pomenuo divlje svinje, pomenuo lovce, išao je tamo. Da li je to na čizmama doneo, da li na traktorske gumama? Kako može dođe do zaražavanja? I u konkretnom slučaju šta mislite vi? U pomenutom slučaju verovatno je najverovatnije da je on prilikom proslave 14. februara za Rizoje išao u vinograd i nalazio je na tragove divljih svinja. I najverovatnije da je tim putem, znači ne mogu da budem siguran, ali u pomenutom slučaju to je najverovatniji način, jer u kontaktnim gazdinstvima, kod tri gazdinstva smo takođe izvadili krv i poslali briseve na analizu, dobijen je negativni rezultat. Znači, u kontaktnim gazdinstvima... A to je ovaj deda do njega, baš se pitao, znači, negativni su nalazi i kod njega i kod svih? Da, kod svih što smo poslali u kontaktnim gazdinstvima, nalazi je negativan, tako da to ukazuje da je sam vlasnik doneo virus. Pošto nemamo drugih slučajeva, nemamo ni koje bi ukazivali na sumnju na afričku kugu, kod domaćih nemamo ni jedan takav slučaj. Najvjerojatnije da je reč da je on sam doneo virus. Fizički, na čizmama? Da, na čizmama. A virusna obolenja su jako teške za lečenje i jako ih je teško kontrolisati. Sami smo svesni i korone i afričke kuge svinje. Znači, to je reč i u jednom i drugom slučaju o virusnim obolenjima koje je jako teško kontrolisati. I lako se prenose, a pored toga se ne leče i kod afričke kuge dalje nema vakcine. Pitanje je da li će biti... Evo, bit ću praktičan, možda malo i onako laički. On je u čizmama bio, vi ste sve dezinfekovali tamo posle toga. Da, znači... Šta sa tim čizmama? Kada se izvrši dezinfekcija, znači mogu da se te čizme ponovo koriste. Znači imamo dobra dezinfekcijna sredstva. I na tržištu uopšteno ima puno dezinfekcijskih sredstva koje uništavaju virus afričke kuge svinja. Sad kada smo išli u Gnjilan imali smo dela koja mogu da se dezinfikuju, čizme takođe se dezinfikuju. Evo ja pitam uz osmeh, ja sam bio u nekim patikama, ulazio u njega svinja, sve pogledao. Ne bi trebalo da se na taj način prenese, jer je posle eutanazije svinja izvršena detaljna dezinfekcija na gazdinstvu, tako da... Nisam opasan po druge. Tako da, ne bi trebalo da ima problema. Šta sa čovekom i šta se on tamo ima? I krave, ima kokoške, ima golubove? Da, zabranjeno da... To je afrička svinjska kuga. Da, to je afrička svinjska kuga i oblevaju samo svinje, da, tako da za živinu, za krave nema opasnost. I za čoveka. Da. E sad još nešto me interesuje. Vi ste rekli Gnjilan i grad Pirot. A zbog čega ste pomenuli okolna sela? I Bar je Čiflik. Znači, one se nalaze... Da, i Bar je Čiflik. Da, nalaze se u poluprečnoj kod zaraženog područja 3 km. Znači, sela i mesta koja se nalaze, grad Pirot se nalaze u poluprečniku 3 km od zaraženog dvorišta. Da. Znači, to je zaraženi deo. Dobro, a recimo, izvinite, Podskržana, Gradošnjica, Izvor, Berilovac... Znači, to su sve ugrožena sela. Šta to znači ugrožene u odnosu na... Pa imaju, znači, mere koje se preduzima malo pisa na broju su jako slične. Možda se razlikuju u 5 dana na neke mere koje se preduzimaju. Jer tamo postoji zabrana? Da, postoji, znači, zabrana. Znači, klanje kako u zaraženim, tako i u nezaraženim dvorištima, potpuno isto. Znači, mogu da... Samo grad Pirot. Ne, i grad Pirot i sva sela. Znači, mogu da kolju, s tim da obaveste radnike veterinarske klinike, da uzmemo briseve, pošaljemo ništa analizu, stignu rezultati i onda... Znači, ovi van, ako hoće da kolju... I van, i takođe i u Gnjilan, i u Pirot, i u Bar je Čiflik. Znači, potpuno isto. Znači, te mere se odnose i na zaraženi i na ugroženi deo. Tamo dalje, Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica... Za Dimitrovgrad, znači, tamo stoji zabrana od prošle godine, koja je na snazi, da... Ja sam mislio da će u martu ističe godinu dana od proglašenja zaraze prošle godine, da će dozvoliti da se čuvaju domaće svinje u tim selima gde je prošlu godinu izvršena depopulacija. I očekujem, znači, sami meštani su organizovali i slali dopis Ministarstvu za poljoprivredu, tako da očekujem pozitivan odgovor. Ajde da budem praktičan. Ako recimo ja hoću za neki događaj
u narednih 15 dana, 20, da kupim prase. Ne može. Prase za tu kupovinu može da se kupi ako ga sami čuvate. Znači, za promet svinje i prasadi, znači za kupovinu je zabranjena. Znači, ljudi... morate na klanici da kupite u mesari, odnosno, znači gde se zakolje na klanici pa onda kupite u mesari. U mesarama se može da kupi. Sa, kod privatnika, u domaćinstvima ne može. U domaćinstvima ne, zabranjen je promet. Znači, može klanje samo za sobstvene potrebe. Da. Dobro. To je to i, rekao ste 40 dana, koliko to traje? 45 dana u zaraženom području, a 40 dana u ugroženom području. Znači, to je ta razlika od 5 dana u zaraženom i u ugroženom. Znači, s tim da nema novih slučajeva afričke kuge svinje. Znači, jako dobra je stvar što je u ovim kontaktnim gazdinstvima rezultat koji smo dobili bio negativan. Znači, nema sumnje na afričku kugu. Vi ste rekli da sad treba da krenete na teren. Od ponedjeljka utorka? Ne, od sutra odmah krećemo. Od sutra? Da, sutra idemo u Barije Čiflik i Pirot smo već završili, ali sutra ćemo da radimo Barije Čiflik. I šta konkretno? Dobar dan, šta radite? Imate li svinje? Vlasnik kaže imamo, ulazimo u obor, gledamo njihovo zdravstveno stanje. Znači, to je bolest koja se, znači, kad je svinja bolesna, od afričke kuge svinje, znači ne jede, ima temperaturu, ima promene na koži, tako da je lako uočljivo da ima neke promene. Čim postavimo neku sumnju, da ima sumnje na afričku kugu, ne samo na afričku kugu, da uzimamo briseve i šaljemo u Niš institutu da bi odbacili svaku sumnju na prisustvo. Bez obzira da li uzimate briseve, bez obzira da li se svinja loše... Ne, ili... samo ako posumnjamo na bolest, znači kod zdravih... drugo? Kod zdravih svinja ne, samo konstatujemo da su zdravi, pogledamo da li su obeležene ili nisu, ako nisu obeležene, obeležavamo na licu mjesta. Ne, samo kod, pregled, vizualni. Da, vizualni klinički pregled radimo, a krv uzimamo, znači, ako postavimo sumnju na bolest, znači kod zdravih ne. Dobro, ajde da iskoristim da vas pitam, a šta sa onim se krupac, izvor, što je ranije bilo? Pa malo to još uvijek traje. Rekao, da. Očekujem u toku marta pozitivan odgovor da se odobri čuvanje u tim selima. Tad prošle godine se preduzela radikalna metoda, znači depopulacija svinja u tim selima. Vjerovatno možda je isprečeno brže širenje virusa, ali pošto je reč o virusnoj infekciji koju je jako teško kontrolisati, samo kretanje divljih svinja je teško za kontrolisanje, došlo je do pojave afričke kuge u selima oko Aleksinca, evo sad imamo u Gnjilanu. Znači, reč je o bolesti koju je jako teško kontrolisati. I s tim, znači, ja sam i tad predlagao da se ne izvrši depopulacija. Znači, ja sam gledao interes veterinarske klinike, volio sam da ima bile dobrih svinja, ljudi su stvarali te rase i, znači, godinama imali su stvarno bilo. To je naš kraj koji je najjači u svemu, i u govedarstvu i u svinjarstvu. Ali odlučeno da se izvrši depopulacija. Mislim da je sad trenutak da se ipak odobri čuvanje svinja u tim selima.